Republika Srbija obaveštava domaću i međunarodnu javnost da su specijalne jedinice paravojne, do zuba naoružane, maskirane sa dugim cevima albanske policije iz Prištine napale i zauzele jezero Gazivode kako bi omogućile Hašimu Tačiju i njegovim pratiocima brojnim, pošto očigledno slobodno i kroz narod ne može da se šeta, da poseti jezero Gazivode. Hašim Tači i njegovi, ne znam kako to da nazovem, te naoružane za mene teroriste, koji su zauzeli da bi on mogao slobodno da se šeta, pošto za razliku od predsednika Vučića koji ide među narod i sa narodom, Hašim Tači mora da ide u pratnji desetina i stotina do zuba naoružanih terorista, su to uradili samo zato da bi on mogao da se slika, da bi on mogao da se voza u čamcu po jezeru Gazivode, da bi do toga došlo, oni su morali da sklone svakoga sa puta, da uhapse sve Srbe koje su tamo zatekli, upali su i u Centar za ekologiju i sport u Zubinom Potoku, gde su ljude bez ikakvog razloga vezali i uhapsili, samo sa jednim ciljem. Dakle, samo sa jednim ciljem, a to je da zauzmu, da zastraše, da zaplaše ceo srpski narod na Kosovu i Metohiji, od severa Kosova i Metohije pa do svake poslednje srpske enklave koja u neverici i strahu gleda šta se dešava na severu Kosova i Metohije. Svi koje smo kontaktirali povodom ovog upada, podsjetit ću vas, suprotno svim međunarodnim rezolucijama, sporazumima i dogovorima. Jer albanske paravojne formacije nemaju pravo da se pojavljuju na severu Kosova i Metohije i za tako nešto garancije su u prošlosti pružili i moraju da pruže i moraju na terenu da obezbede i NATO pakt i svi drugi. I to je predviđeno svim sporazumima. Dakle, ovako nešto desilo se na očigled cele međunarodne zajednice i svi koje smo zvali i obavestili o tome šta se dešava na severu Kosova i Metohije, za sada ćutali su. Dakle, nema odgovora bilo kakvog, ni iz Evropske unije, ni iz NATO-a, ni od bilo koga drugoga ko je odgovoran za to da spreči agresiju i da spreči nasilje na ovom delu naše teritorije. Srbija je upozorila sve u Prištini i u međunarodnoj zajednici da neće tolerisati agresiju na naš narod na severu Kosova i Metohije, da nećemo tolerisati bilo kakav oblik nasilja prema našem narodu. U skladu sa ovim, predsednik Republike izdao je naređenje načelniku Generalštaba Vojske Srbije i ministru unutrašnjih poslova Republike Srbije da preduzmu mere i radnje iz svojih nadležnosti, podignu najviši nivo borbene gotovosti u svojim institucijama i predsednik Vučić je tokom više razgovora koji su obavljeni u prethodnih nekoliko sati i minuta sa najvišim svetskim zvaničnicima upoznao, ali i upozorio međunarodne predstavnike da ovakva vrsta ponašanja nije prihvatljiva i da Srbija u skladu sa rezolucijom 1244 namerava da štiti svoj narod i ne dozvoli bilo kome nasilje i ovaj oblik ponašanja. Podsjetiću vas i na reči predsednika Vučića da mi želimo mir, da hoćemo kompromis, ali i da nećemo nikada i ni po koju cenu bilo kome dozvoliti da vrši agresiju prema našem narodu, da sprovodi teror i tome slično. I naše institucije će u skladu sa ovim preduzeti i u budućnosti neće dozvoliti ovaj oblik ponašanja.